Aj Peri, pošalj poruku, mene može pokupiti. Sada iskupim. Bog tebo, mi su bleki nešto, ne znam koji mi kuraca sam nategao po boce. Da, ne znam zašto. Ima neku dobru armu. Pa nije tako loša, ali to žene piju. Prije Pa vodku je. piju vani nekako. Pa ne, ba nije. Pa ostalo mi dođe, evo, sukno pol boce. Vruće, Bog te jebo, sad evo prigima. Došao do... A bre, burazi, cura, svako. Na ljeti došli i kao svat naše donijeli u košari, ali pića ovo. Aju, ja sam suknu neke šljive, nemam pojma. Dobro, ako ne vrije. Ko ne vrije? Treba više para ima sam čuo. Treba sam, ali sam glupa naručio punjače za iPhone i pičke i sve matere. Ne znam, Ja ja ne- imam jedan viška ime. Pa mrtvo. Jel sa adapterom ili bez? Sa adapterom u kablu. Ja viška ne koristim, ne znam da viška. Pa dobro, jel brz punjać bar? Ovo nije brz. Nije, a onak klasičan, šta znam. Ja imam brz, ja sam se brz baš kupio, ali ovaj... Koliko košta? Su najveći originalni adapter. 30 eura. I kabel Isuse. 2 eura. Pa znaš šta sam ja ovoga... Ja ti naručio kao ono što ide prenosni punjač, kao što sam staviš ono od iza. To, pa se puni fon, adapter, kabel, maskica, jeboti bog majko. Sad ću se to... Maskica, zaštitno slušalice, ono na magnetsko punjenje što uključiš u adapter, staviš samo onako i to je to, mislim, za 60 eura, druže. A pojedinačno sam gledao preko 300 našu na iCloudu. Ako će to valjati, to je Isus dragi. Onda iduće pare kupujem novu bateriju, potutam u iPhone, da bude stotku, pošto treba će mi preko ljeta. Amaš majku ti jedan. Ej! Nema Bustić. Jebenići sam igrao Rocket na Play, više nikad ne. Šta? Kako? Na PlayStationu, bog te bojići igra Rocket. Ma nikad više, fuj. Ja držim joystick, mene ruke bole. Na boga nisu. Pa stari si da realno. Deri se, jebem ti boga! Ka... Boga, nemam boost. Boost, tu molim te, nije boost, viš da boga nema. Ja išao danas pecat u Brezovicu na kanal. Viš Denis, tu. Zove on mene, ja tamo nije išao nešto udicu svezat. Da. Zove on mene, jesi to ti? Ti, ko županica, da, evo mi za 5 minuta. Pa dobro ću gledati. Ma ne gledam nešto, malo. Orešac, Dinamo Četekovac, Isusa ti boga, Orešac pobjedio Četekovac 7-0. Očekivan. Vaškoj Čačinci 11-0. Pixi vidio sam da je dao hat-trick, a kome ne znam. No limit. A Pixi dobro je baš, bro. Majku ti sobi jedan. Jeste li to tebe jučer Pero vozio kući?
Kada se rezno pa skrenu kod tebe. Kad? A bog teo bilo 3 sata, 2-3 sata. Noć? Da. Ti normalno kad sam spao, ja... Ne. Ako ćeš moga biti kod tebe za stolom nešto kratko. Ček, kad je skupljanje kod tebe za stolom? Šta kad je skupljen, bok pa mi ti u... Pol 11 idemo, znači... Mi ćemo svi u Na Karlovcu. Bata. A pol 11 ja moram biti ispred Jacka, znaš to? Pol 11. Mhm. Zašto je pol 11? Napada. To je prerano, pa dobro, onda ništa. Kako mi ga ne to boli kurac. Kurac. Zato zbog free ulaza. Pa da. Koliko ženska zvala, Bavke mi rekao da ide sa Ivom. Pa da, očekuj ti mene prije u Rumu nego što ću biti duže u Jacku. Koji je s tobom sve? Jebem ti majku. Takav pas sam dao i... Pisne sposobnost. Luka. Što? Možda druga? Okej, good ball. Bilo. Dobro, ne zna. Kako se to Sve ti boga pušem. Koliko će izgubiti? Napoja, malica je loša, šta hoćeš? Mhm. Malica je loša kod kura. Pa si ti vidio koji mi se loša malica? Lošo. Pusmen. Ajmo reći da sam ti ja sad. Gdje? Pa ne znam, nemam pojma. Ko zna, ako meni baš bude dobro tu, ostaću tu. Zašto je meni trenutno baš dobro tu, ali kao... Dobro, znači. Šta ćeš? Kakva je godina je dobra, ajde. Aj, Isus, da ću ništa. Ništa. Pa, šuteva na gol minimum 4. Ajde, gdje ga izblokira, ide mi na kurac. Nek nauči, ovaj red. Di si? Ne baš tu. Aaaa! Vem ti mater u pičku. Bravo, Aleksi! Bog. Moj je tata! Zločinac iz rata! Vidio, wave dash odmah na zid, čim sam mi udario. Samo. Bravo, ko će pohvalicu? Sviđa moj... Okej. Ne vidiš to. E, A onaj, u aute, što u autima stavljaju za miris, to mi je u kompjuteru. glupi jebot. Miris za auto. I onda ja nisam normalan. Bože, ugledaj se na luku. Pa ugledao sam, bio je inače. Pa ti sve piješ osim vina. To je istina. Yeah. Ali ne znaš što kojim ćemo što valja. Se nabereš od tog, bog te podrignaš, nosiš stalamu. Vidit ćemo se probati. Sad i pera ima položeno, tako da iži. Jasno. I ti imaš položeno. Treći. Čudo da nije niko. Volio bi neko Bogu baci iskreno. Ajde. Plašio sam se Grand Championa, nemoj. A nemoj, uplašio sam se jako. Može i meni pisat da sam SSL jebem ti majku Isusovu kličku. Dobra pičika Luka. Isus te ubio.
Ali ovo neće, bre. Ne pikaš. Ne bojim se Grand Champion, Luka. Sportam 8 litara energije, evo cijelu noć i evo danas. Zato i ne spavam, bog teba. Ali... Pa šta spavat, bog teba? Još išao i 5 sati. Pa niš spao pol sata. Malo do dremna mi je to. 2. Pa, eto. Pa ići u rukam. Trebaš da nam se krmača da još šta će biti. Uva, kerovi. Da. Sređan. Opa. Može li kod tvoja drak, da li je evo ćemo napraviti. Loše su kukurac. Neće. Jeboti bog mater, točno sam znao da će to napraviti, a ja cijelo vrijeme na njoj. A ja na njoj jebem ti boga. Viš? Dobro, fight. Neću. Drugić, dobro. Bravo. Odi na boost. Nice. A jebem ti boga! Daj boost. Boost mi treba, jebem ti! Isusa izbito u pičku lijepo nam treba. Dig, probaj dić. Nemam boost, gotovo. Opet su gol, treba gol. Šta smo? Ja sam možda najloši igrač na svijetu. U majku ti jebem. Isus tu. Ne mogu boosta nula, bog te jebo. Zašto? Bem ti boga Isusa. 2200 sati na kupinju danas. No nije, kada su 2300. A uf, dobro, ja sam slučajno misklik.
Pokušao, izvini. Kući. Ajde, liče, udari u jebem ti boga. Zašto stvor tudi ja uzem 100%? Božja kara. Bravo. Ela. Boli me kurac sam da znate. Jebem. Šta sam tu imao? Underbar, underbar. Vidimo šta ti je majka kara. Ne! Dobre. Hop, tap, bravo, futbol. Guraj, bravo. Isprati, ja idem na mid boost. Ok, lijepo, fino. Opa, izbić. Ovo što mi se prdi, jebem ti boga. Ajoj. Isus te jebo. Atomska pala u kuću. Mamu ti ja u usta jebem. U šta ovo smrdi? Aj, nije. Ajoj, kuda trune Bogu mene. Idemo se ga, brak. Ja sobrio, debil, jebo mi Isus matere. Šta? Da, to izgleda na Google Kitu od majmana na Boga. Jebote, jesi znao da u Virovici ima židovsko groblje? Tamo kod Faks. Da, Bog te, kako ja to nisam znao, jebote Isus. Ja jučer išao pišat na Davidovu zvijezdu. Ti di ovaj elfa? Opa. Oju, prilijepio ga kasminica. Da, ne znam šta sam Opa. Opa. Molim, Ma da, stvari. sprašte kod mene Isusa vam Boga. Zašto ne možeš šta raditi s 10? Baš problem. Šalim se, pa ja sam daleko od stanica i moji su doma. A vjerujem mi, mog čašu mutavog ne žele slušati.